Pritisni dugme. Tako je vruće, Binks, nepodnošljivo. Da, jeste, Lulu. Mislim da je i cveću baš vruće. Potrebno ga je dobro zaliti. Nema više vode. Moramo doneti vodu iz bunara. Lulu, moramo da se vratimo po još vode. Ali zašto umesto toga voda ne bi došla do nas, a? Sinula mi je ideja. Baš je pametno što smo kupili prskalicu. Ovo će biti sjajno. Sada možemo istovremeno zalivati sve, Lulu. U redu, treba samo da stisneš dugme. Ovo je sjajno! Hej, Binkse, možda pomoću daljinskog možemo da peremo sudove? I ne samo sudove. Vidi, daljinski upravljač može sve. Vidi kakve divne stvari sam kupio. Svakakve. Ne mogu da verujem. Daljinski upravljač je sjajan. Ko je sad dugme da stisne? Hej, Binkse! Binkse, Lulu, hajde da igramo fudbal! Stižemo! Izgleda da Lulu više ne ume da uhvati loptu. A Binks više ne ume da šutira loptu. Hej, zašto nas ismejavate? U redu je, Binkse. Sećaš se daljinskog upravljača? Pokazat ćemo im kako se igra fudbal. Čekajte, utakmica još nije završena. Možete sami da igrate. Znaš šta, Binkse? Pobedili smo, ali nisam baš srećna zbog toga. Nisam ni ja, Lulu. Naši drugari su ljuti na nas. Danas je sve nekako čudno. Da, upravo si. To je zbog daljinskog upravljača. Samo stisneš dugme i znaš šta da očekuješ. U redu je, Lulu. Možemo to da rešimo. Daljinski upravljač će srediti nered. Znaš šta, Binkse? Ne želim više da koristim daljinski. Hajde da sami počistimo. Mhm. Binkse, šta to radiš? Pa, Lulu, shvatio sam da nam daljinski nije potreban. Nije nas usrećio. Da, tačno. Potpuno se slažem. Sjajno. Želim i ja isto to. Nešto tako sjajno.
Ne, Hopperu, to te neće usrećiti. Nije vredno. Lulu je u pravu. Donosi mnogo više nevolja nego koristi. Možda je tako, ali ponekad dugmići mogu biti veoma korisni, znate? Samo ih treba koristiti na pravi način. Berači pečurki. Nerešeno. Ako je nerešeno, jel to znači da mi vodimo? Hej, društvo, sakrimo se ispod kišobrana. Ako ne želiš da bežiš od kiše, uvek prvo moraš da proveriš vremensku prognozu. Ovo je kiša od koje pečurke... Da, takvog je ukusa. Ima ukus super pečureka. Treba samo dodati malo bešamel sosa. Mnogo pečureka sada raste u šumi. Ali ja nisam video ni jednu. Pa možda se igraju žmurke. Šta kažete da potražimo neku? Pokušajmo, bit će baš zabavno. U redu, mi smo za! Pip zna gde su pečurke, a daće nam i korpe. Ja znam gde su, ali neću vam dati korpe. Ali zašto? Zato što nemam korpe za deljenje. Izvolite. Nemaš korpe? A šta je onda ovo? To nisu prave korpe. To su nagradne sa takmičenja u nalaženju pečuraka. Ko bi rekao da je Pip zapravo šampion u pronalaženju pečuraka? Društvo, napravio sam nešto sjajno. Ovo je pečurko tragač. Divan je, zar ne? Da. Na solarni je pogon. I zove se Morel. Ne, ne sviđa mi se to ime, pa bih voleo da me zovete stazonalazač. Baš je ne valjao. Imam to tajno skriveno mesto. Izgleda da dole nema pečuraka. Pazite da ne upadnete u močvaru. Svakog trena sunce će se pojaviti i opet će moći da se kreće. Idemo da nađemo pečurke! Šta sam vam rekao? U pokretu je! Pipe, kako znaš da li je pečurka crvljiva ili ne? Pa lako je.
Crvljive pečurke imaju crve u sebi, dok ih one druge nemaju. Genijalno! A? Našao sam pečurku! Našao sam pečurku! Sagni se! Mislim da je to bila eksplozivna pečurka. Morele! Hej! Hej! Gde li je? Mislim da se izgubio. Teško se snalazi bez mene. A? Odakle dolazi taj zvuk? On jede maline. Ko ih jede? Pojao sam samo jednu. Ej, i meni su potrebni vitamini, znaš? Pobedili ste. Nismo našli ni jednu pečurku. Nismo našli ni mi. Opet je nerešeno. Ali za koga? Gore dole. Leti, Binkse. Vidi kako visoko ide. Bez brige, Lulu, dohvatit ću ga. Samo treba da se popnem na drvo. U redu je. Možemo da napravimo novog. Zaboravi ovog. Ne, moram da se popnem na drvo. Ja sam mačak, zar ne? Sedeš se na drvo kao stara ptica koja pokušava da leti. O, misliš da ti možeš bolje, jeli? Naravno. O, stvarno, dokaži. Važi, gledaj. Jesi li video? Binkse, Snikerse, šta to smerate? Hej, zdravo, Oskare. Takmičimo se u penjanju na drvo. Moram da vas obavestim da sam ja šampion u penjanju na drveće. Rekoh vam, učite od mene. Znači, tu ste. Svuda sam vas tražio. Sparky, pridruži nam se. Uspeo sam. Fenomenalno! Paci pet, druže! Binkse, Lulu, vreme je za večeru. O, mama nas zove na večeru. Moram da idem. A kako sada da siđemo odavde? Zašto bismo silazili? Sviđa mi se ovde.
Cool, ovde je sjajno, vazduh je svež. Da, i ptičice cvrkuću. Mada bih voleo da pojedem nešto. Stvarno? Idem da vam donesem nešto. Sandviče ispekla je pipu. To je bila sjajna ideja, Lulu. Da, hvala. Stiže do tebe. Hvala na hrani. Dođite! Vreme je za spavanje. Kasno je. Možda da spavamo na drvetu. Naravno. Biće zabavno spavati ovde. Da, ne smemo da propustimo šancu. Važi, doneću vam jastuke. Da, molim te, donesi nam jastuke. Lulu, za šta ti trebaju jastuci? Mama, Binks i kuce su se popeli na drvo i ne mogu da siđu. Vidi, Lulu, mislim da im ne trebaju jastuci već... Merdevine! Mama, da nisi došla... Mislim da nikada bismo uspjeli da siđemo s ovog drveta. Koliko puta sam ti rekla da prvo razmisliš kako ćeš sići pre nego što se popneš negde, Binkse? I zašto si se popeo na to drvo? Zbog zmaja! O, zaboravio sam na zmaja. Moram da ga skinemo dozgo. Znaš, Binkse, dok si ti bio na drvetu, ja sam odlučila da napravim sebi novog zmaja. Mogu li da vidim? Kakav predivan zmaj, Lulu. Ništa ne brini, dušo. Ja ću ti ga skinuti. Ipak sam ja mačor, jel' tako? Čudovište. Gledaj ovo! Imam sendvič čudovište! Čudovište, čudovište! Poješ, Ćute! Mjac! O, izgleda da će padati kiša! Torba! Torba! Pusti je! Potražimo sklonište! Ne mogu dalje. Stanimo. Lulu? Šta je bilo, Lulu? Pogledaj tamo. Vince, mislim da je to... Čudovište! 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 I juri nas! Spasavaj se, Bože! Pa, to neće biti dovoljno za supu. Pokušat ćemo da nađemo još pečuraka posle kiše. Neću da idem. Tamo je čudovište i to ogromno. Baš ste šašavi. Čudovišta ne postoje. Znam da postoje. Binks i ja smo ga videli. O, čekaj samo da te čudovište ulovi. Tada ćeš nam i tekako verovati.
Idemo unutra. Počinje kiša. Spasavaj se ko može. Kuku, kuku, ti si kukavica. Dobro, sad ćemo videti ko je kukavica. Tabo, Tabo. Šta se dešava? Čudovište, u šupi je. Hteo sam da uzmem trotinet, ali... Ali rekao si da čudovišta ne postoje. Naravno da ne postoje. Sparky, idi u šupu da vidiš šta se dešava. Idem. Tamo je čudovište, i to ogromno. Dobro, bebice, hajde da vidimo to vaše čudovište. Čudovišta ne postoje. Tata mi je to rekao, a on sve zna. Au, tako su hrabri. Mislio sam da su rekli da čudovišta ne postoje. Ovo, šta se desilo? Da nije požar? Nije požar, čudovište! U šupi je! I to pravo čudovište! Pa što mi niste odmah rekli? Treba nam lov na čudovište. Lov na čudovište? Da, naravno. Dugo već nisam lovila čudovišta. Ali kad sam bila mala, baš mnogo sam ih ulovila. Idemo da sredimo to čudovište. Baš dobro čudovište. Recite mi, koga je napravio? Mi smo. Kuce su nas ismevale i rekli su nam da čudovišta ne postoje. Hteli smo da ih naučimo pameti. Pa, mislim da jeste. Više vam se nećemo podsmevati. A mi se više nećemo plašiti čudovišta. O ne, mislim da je to pravo čudovište. Idem odmah po Abigail. Nemoj! Šta kažete da zajedno ulovimo čudovište? Nas je pet, a čudovište je jedno. Pa, to je bila samo naša torba koju je vetar oduvao tokom izleta. I uvelo drvo. Znači da nemamo čega da se plašimo. Znači, ovog puta ništa od lova. Ali zovite kad god vam zatrebam. Korisna stvar. Lulu, Pinkse, zdravo. Pogledajte šta sam upravo izumeo. Šta? Gde? Pokaži nam. Tada! Ovo je jastuk kaciga. Vrlo korisna oprema. Wow, sjajno! Ali čemu služi? Može da se koristi skoro svuda. Hajde, pokazat ću vam. Zamislite da ste čvrsto zaspali, a lopov se tiho ušunja ovde. Ali ko je lopov? Tako je, treba nam lopov. Pinkse, ti budi lopov. Da, ne može Pinks da bude lopov. Pravo si, Lulu. Pinks ne liči na lopova.
Pa onda... A? Ćeš biti lopov. Ja sam čvrsto zaspao, a ti pokušavaš da se ušunješ i zvekneš me po glavi. U redu? Ali zašto? Zato što si ti lopov. A, razumem. Pa zašto samo stojiš tu? Ti si nevaljalac. To je već bolje. Znači, ti si lopov, a ja spavam. Ali zašto spavaš stojeći? Potpuno si u pravu, Lulu. Sve mora da bude realistično. Stani, nevaljalče, idemo iz početka. Ali kako je lopov ušao? To je dobro pitanje, Lulu. Oskare, kako si ušao? Pa, ti si me doveo ovde. Ne, ne ti pravi, Oskare. Kako je Oskar lopov ušao ovde? Otvorio sam vrata i ušao sam. Ne, lopovi ulaze kroz prozore. Video sam u filmovima. Tako je, kroz prozor. Hajde, hajde kroz prozor. Možda možemo da se pretvaramo da sam ja već ušao kroz prozor. Ne, sve mora da bude realistično. Kakav lopov se tako penje uz prozor? Gledaj mene. Tako je. Wow, to je mnogo bolje. Sad si lopov. Ulaziš kroz prozor dok ja spavam. Šta sad? Udari me. Ček, šta? Udari me čekićem u glavu. Kojim čekićem? Pažnja, lopov je izgubio svoj čekić. Eno ga dole. Bravo, pronašli smo čekić. Idemo ponovo. Ja spavam, a ti, Oskare, ti ulaziš kroz prozor. Ne, mislim da ja ovo ne mogu. Kako to misliš da te udarim? To nije u redu, nepoštena borba, možda bih ti i udario. Ti si lopov. Lopovi to rade. Oni vole da napadaju. Ne znam baš. Možda da ti mene prvi napadneš. Dobro, Binkse, stavi kacigu, a ja ću napasti Oskara. Je li to opasno? Ne, u tome i jeste poenta. Kaciga treba da te štiti. Ali zašto Bink spava popodne? On nikad ne spava u to doba. Da, upravo si, Lulu. Mora da bude noć. Navući ćemo zavese. Ništa ne vidim. Binkse, idi u krevet i pretvaraj se da spavaš. Oskare, izađi kroz prozor, a onda se vrati i idi do Binksa. Ja ću napasti Oskara, a ti ćeš ga udariti u glavu. Aha. Je li sve jasno? Dešava? Jastuk kaciga! Vrlo korisna stvar! Tri dana bez gledanja crtača! Binkse, Lulu, vidite ovo! Moj najnoviji izum! Imate čast da vam pokažem kako radim.